Curke, ako se pravite malo gluplje nego što jeste, mnogo bolje prolazite u životu. To sam vam već više puta rekla. Malo se pravite glupe. Naravno da određene stvari znate i da znate kako funkcionišu, ali pravite se lude. Ne mogu, to je teško, ne znam kako, pa možeš ti i tako dalje. I zašto bi vi nešto završavali kad će to neko drugi za vas da učini?